Ok, možemo da počnemo, dakle čujemo se. Ima nekih izmena, nisu neke naročite izmene, ali ajde da pođemo od sajta. Dakle, evo ga sajt i vidjet ćete staru koncepciju i novu koncepciju. Dakle, nova koncepcija ide probni kolokvijum na broj 8, a LaTeX sa broja 8 prelazi na broj 7. Dakle, u novoj koncepciji je LaTeX četvrti deo sedma nedelja, a ranije je bila sedma nedelja probni kolokvijum. Dakle, posle ovog LaTeX-a 4 ćemo napraviti probni kolokvijum slajdove, odnosno daću vam neki primer kako ja mislim da bi kolokvijum trebalo da izgleda sada. I time bismo završili LaTeX. Dakle, hteo sam da napravim jednu celinu pravljenja dokumenata koje će da se završi sa ovih sedam nedelja. Dakle, to je prvo saopštenje. Drugo saopštenje se tiče vaših slajdova. A ti slajdovi se nalaze gde? Evo ih ovde, evo ga, F5.1, evo ga, Table Tricks. Dakle, ono što je bilo prošli put problem je bio link koji je bio dat. Taj link je bio na neki ruski sajt gde se preselila Table Tricks PDF. Međutim, taj ruski sajt ne radi više, ali se nalazi verovatno na originalnom mestu na Univerzitetu u Heidelbergu. Dakle, verovatno će duže biti Table Tricks i to je sada 16 strana, nije više 14 strana. Evo ovde da otvorimo to. Dakle, to je 16 strana različitih trikova vezanih za tabele. Multiple rows, multiple columns i takve stvari. Dakle, tu niz primera ima koje je zgodno da imate handy, da znate šta možete da uradite, pa da pogledate s vremena na vreme kada vam nešto treba. Moj cilj je bio da nađem najkraći mogući tekst koji to obuhvata i čini mi se da je ovih 16 strana otprilike ono što je dobar izbor. Daje suštinu, a ne davi previše sa prevelikim brojem strana. Dakle, to je ono što je promenjeno. Drugo, gde smo se sapleli prošli put, je bio convert. E, za taj convert moram da izađem na komandnu liniju, ja mislim da sam već izašao na komandnu liniju, evo ga, i šta možete da uradite? Prvo, zašto convert nije radio? Convert nije radio zato što, excuse me, ovde se nalazimo u fajlu policy.xml, koji se nalazi u sistemskim fajlovima, a gde u sistemskim fajlovima, sad ćete da vidite, nalazi se ovde. Dakle, root, pa onda dakle ide slash, pa etc, pa onda imagemagic6, i onda tu sam editovao policy.xml. Postoji neki exploit, zbog koga poslednjih, pa jedno 5-6 godina, kada god instalirate novu mašinu, ako hoćete da konvertujete PDF-ove u nešto što nisu PDF-ovi ili postscriptovi, morate da editujete taj fajl ručno. I taj fajl kad editujete, šta uradite? Pazite, negde na kraju fajla policy.xml se nalazi rights, pa kaže none, nema. Vi to treba da prebacite u, e sad ću ja da pritisnem jedan Ctrl-Shift-Z, pošto sam ja već to uradio pa sam undunuo, evo ga, da promenite u read-write. Dakle, to je detalj. Onda uzmete, save-nete taj fajl, ubijete taj fajl, dakle, ubijete editor, to je to, završili ste, ne treba mi ovaj prozor više, Ctrl-D, i sad mogu da konvertujem sliku .pdf u sliku .jpeg, na primjer. I šta će biti rezultat? Rezultat vam je PDF, je rekao sam vam, vektorska grafika. Ona vam u terminima analitičke geometrije Platonovog sveta ideja opisuje sliku. Ta slika izgleda, recimo, sinus ovako. I kada uvećavate sliku, ta slika ostaje oštra. Zato što on svaki put crta sliku prema opisu. Kako je crtan ovaj sinus, vi vidite. Ovde je konkretno 100 tačaka. Za celu sliku je 100 tačaka odrađeno i onda je između njih linearno interpolirano. Vi možete da povećavate taj broj tačaka, ali to je tema za plotovanje. Time ćemo se baviti kasnije. Ovde vam piše jeli funkcije. Pogledajte kako su slova oštra. Kako je situacija sa grafikom koja je rasterska? Rasterska grafika je dobra za... Aha, dobro. Samo sekund. Rasterska grafika je dobra za fotografije, ali... Čekajte, gde se to nalazi? Beše, to se nalazi u primjerima 6, ja mislim. Primjeri 6, da li je to modifikovano? Slika.pdf, ali treba mi suprotna modifikacija. Samo da pokušam ponovo da nađem gde mi se ta slika nalazi, pošto sam i ja konvertovao. A to je primjeri 6. Convert slika, tu slika.jpeg, ta slika.jpeg bi trebala da se pojavi, slika PDF je verovatno početak, slika JPEG je verovatno kraj. Uvek vam treba još monitora, evo ga slika.jpeg i evo šta sam hteo da vam pokažem. Evo, pogledajte sliku. Ta slika izgleda, je liči na sinusoidu, liči, ali pogledajte na šta liče slova, to je totalna katastrofa. Zašto? Zato što je mali broj piksela po inču. Kako ću da povećam to? Evo, vratim se dole.
sad ćemo opet da se susrećemo sa starim problemom, dakle slika.pdf, međutim prilikom konverzije ću da specificiram opciju density i onda ću da kažem density, valjda sam nisam napravio typo, 300. I kad uradim density 300, on će da iskonvertuje, e, sad ovaj neće da reloaduje iz nekog meni razloga nejasnog, dakle ovo je rotacija, nije reload, dakle ubijena je slika, sad ćemo da ponovo je otvorimo, to bi trebalo automatski da ide, ali ne mogu sada da se bavim time zašto ne ide. E, pogledajte, dakle slika JPEG sad izgleda bolje zato što je povećano, izgleda vrlo liči na onu sliku koja je PDF slika. Gde je PDF slika? Evo je uvećana PDF slika. Sad ću da na isti način uvećam JPEG sliku. Uzmete i uvećavate JPEG sliku. I šta vidite? Pogledajte kako izgleda rasterska grafika. Dakle, rasterska grafika to su vam pikseli koji su zipovani. Ovo vam je još pritom i sa gubicima, pa onda imate i neke senke koje se malkice vide ovde oko oštrih ivica i to imate kod JPEG-a. Ako biste konvertovali u PNG, to bi izgledalo bitno drugačije. Neće vam se dopasti na prvi pogled. Pogledajte kako je to bilo u PDF-u oštro. Dakle, PDF i vektorska grafika su vam za crteže dobri. Moram još jednom da vam uradim samo jednu konverziju, da ne bude slika.jpg, nego da u PNG konvertujemo. I sad će mi se pojaviti slika.png ovde. Je li ima slike.png? Evo. Šao sam neki temporary file, bog sve ti zna šta. E, pogledajte. Dakle, ovde je podloga nije specificirana kakva je. Taj png file, dakle, ta podloga je bilo šta, kad biste importovali, ona bi bila bela. Tu neće biti senki, ali kao što vidite, imate konačnu rezoluciju i u ovom slučaju. Dakle, za bilo kakvu vrstu crteža, bolja vam je vektorska grafika. Za fotografije, vektorska grafika je katastrofalna, ogromni su fajlovi, tako da treba koristiti za fotografije najbolji JPEG. Za nešto što je kako tako crtano, nešto što je između, recimo nekakvi bojeni plotovi ili tako nešto, mislim da je dobar PNG format. I to bi otprilike bilo to o formatima, ne mogu dalje da idem u tu priču. Ok, dakle, to smo uradili. I ovde se nalaze table tricks, dakle sad smo popravili sve što nije valjalo pre. E sad, sledeća tema je X-Circuit i to je jedan program za crtanje električnih šema. Vodite računa da crtanje električnih šema nije baš neka mnogo popularna tema, nemate milijarde korisnika toga da ćete odmah da skupite society programera besplatnih koji će da rade to i da se bave time. Tako da je to dosta star program koji se održava. I on se dosta koristi, težak je za početnike da se naviknu, međutim moje iskustvo sa studentima je da studenti jako brzo, jako lako to nauče. Verovatno je razlog tome generacijska razlika između mene i vas, jer meni je to bio odvratan program na prvi pogled dok se nisam navikao, međutim vi ste valjda više navikli na grafička okruženja i onda vam to lakše ide. Dakle, iskustvo je da za jedan čas studenti nauče to bez muke. Dakle, služi za crtanje šema, dominantan je, imate više programa za crtanje šema, međutim, ako vam treba izgled šeme, ako treba lepo da izgleda vaša šema, tada koristite X-Circuit za neke diplomske radove, dokumente ili tako nešto. Može da crta i lakše tehničke crteže, to jest ja bar crtam tehničke crteže koristeći X-Circuit, pošto mi najjednostavnije tako navikao sam na taj program, a ti tehnički crteže koje ja crtam nisu neke mnogo važne tehničke crteže, to su više neke građevinske stvari koje ja uzmem pa nacrtam za svoje potrebe. Malo je neobičan interfejs, to sam vam rekao, ovo je eufemizam, ja bih rekao odvratan. Malo je neobična instalacija, dakle, obično vam se to ne nalazi u repozitorijumima, nego morate da ga instalirate ili preko komandne linije, što sam vam u onom shell skriptu na prvom, drugom predavanju dao, i tu se instalira X-Circuit, ili preko Synaptica. Rezultat je da X-Circuit odmah pravi PostScript files i on radi na tom nivou. Dakle, PostScript nije samo opis slike, to je maltene i program, ne maltene, to je i programski jezik i on vam opisuje sliku. Tako da vi nemate neki među format od koga pravite izlazni format. Izlazni format i format u kome radite su isti, to je PostScript. Konverzija u PDF se radi sa apps to PDF koji pravi X-Circuit i to je to. Dakle, X-Circuit uglavnom pravi PostScript ekstenziju. Međutim, to je enkapsulirani PostScript, dakle, moglo bi ladno da bude podvedeni pod apps ekstenziju. Međutim, to nema neke naročite veze. Ekstenzije u Linuxu ne znače ništa. Nije to kao u Windowsu gde vam je exe, zna se šta je, da je to izvršno datoteka. Postoji i ps2pdf, to sam vam već pokazao da postoje razlike, ono što vama treba je apps2pdf. Ako ne verujete, uzmite poprobajte sa ps2pdf da konvertujete, pa ćete da vidite u kakve ćete probleme da upadnete. Moguće je uneti LaTeX lettering i to sa LaTeX lettering, dakle, i to sa LaTeX lettering pada na kolokvijumu, odnosno ispitu. Jesmo jasni? Ste zapamtili? LaTeX lettering je na kolokvijumu, odnosno ispitu. Pokreće se iz komandne linije sa X-Circuit
Imate manual ovde, a postoji čak i neki manual na nekakvom srpskom jeziku, ja sam to čak i gledao, ali ne znam gde mi je ovde, pravo da vam kažem, ali kad sam to pročitao, počeo da čitam na srpskom, onda mi je postalo jasno da mi treba prevodilac sa srpskog na srpski da bih to razumeo šta su hteli da kažu, jer su dosledno prevodili sve i ono što mi ostavimo u originalu, tako da nije mi baš jasno šta, naporno mi je to da čitam. Najlakši način da naučite je da vam neko pokaže da probate, nezgodno je za opis rečima i zato u slajdovima neće biti prikazano ništa. Zato sam i odugovlačio sa snimanjem ovoga jer ne znam kako to da vam ispričam. To je najbolje da vam pokažem nešto, pa onda vi to radite, pa zapnete na 35 mesta, pa ja vam tu pomažem. Međutim, sad smo svi šugavi i zarazni i šta sve ne možemo da imamo face-to-face communication, prema tome... To je što je, snaći ćete se već nekako. Dakle, radimo primjer zajedno, posle vi sami, ja pomažem. Ja ću sad da vam pomažem virtualno, dakle, ne znam kako. E, okej. Okay. Šta je naš zadatak? Zadatak koji bi bio normalan, čekajte F5, jeste da nacrtate i importujete u PDF LaTeX jedan fajl koji izgleda ovako. Okej. Okay. To može da se uradi, dakle, treba napraviti sliku. Međutim, čini mi se da je ovo malo previše. Ne, nije previše. Ajde, nacrtaću ja tu šemu za početak, pa ćemo onda posle da uradimo lettering, ali nećemo njega da radimo kompletno. Dakle, šta je šema? Pojačavač sa zajedničkim emiterom, sa onako, u diskretnim komponentama, dakle, nalazimo se u 70. godinama prošlog veka. Sljedeća šema je ista takva, samo sa LaTeX letteringom. Lettering, to su vam slova. Uočite kako ova slova izgledaju. To izgleda lepo, međutim, unos tih slova je pravo mučenje. Uz neznatno više pravog mučenja dobijete ovakav lettering koji je u ovom computer modern fontu koji je sasvim ok i to je ono što ja se trudim danas da koristim. Kako se to dalje obrađuje, vidjet ćete. E sad, hajde da počnemo prvo sa nečim elementarnim. Ajde ovako, prva stvar, gde se nalazimo? Ok, kids, možemo da nastavimo. Bio sam prekinut tamo taman kad sam počeo da crtam, pa se onda ukazalo 300 drugih predmeta i onda smo napravili pauzu. Dakle, gde se sada nalazimo? Moj cilj je sada da vam ilustrujem prvu fazu maltretiranja, a to je unošenje teksta i crtanje u X-Circuitu. Dakle, da bih to uradio, ono što sam uradio prošli put, ja sam se podsjetio, napravio sam jedan pomoćni direktorijum. Možete da ga stavite gde god hoćete. On se kod mene zove Primer Online. I u tom primjeru online ću da crtam. E sad, za to crtanje, za nešto što neće do odmah da dođe, nego kasnije, za LaTeX lettering, potrebna su dva fajla koje sam ja napravio. Jedan je script fajl, evo samo da vidite šta je kratko, koji vam napravi sliku i očisti đubre za sobom, a drugo je template koji vam inkluduje, koji vam unese tu sliku. Dakle, evo vidite kako to izgleda. Dakle, jedan mali reper, jedno malo pakovanje koje vam, envelope, koji vam zapakuje vašu sliku i od toga izgenerišete LaTeX file. To ćemo detaljno da radimo kasnije. Dakle, meni sada je bitno samo da imam jedan direktorijum u kome ću da radim. Ok, kako ću da dođem do njega? Uradim jedan Ctrl-L. Taj Ctrl-L mi okreći direktorijum path. Otvorim terminal. Ja mogu da ga skroz raširim, onda uradim jedan cd i srednjim will button uskočim u direktoriju. I sad sljedeći korak je da pokrenemo X-Circuit. Interfejs je onako malo demodiran, dakle to nije više toliko modi, stari je program, ali se update-uje, dakle nije zastareo, samo je stari, interfejs je malo demode. E sad, ovo vi ne morate da radite, ali ja ću da uradim. Ovo dugmence ovde sa strelicama raširi malo sliku, da bi ja bolje video, a ovo je suprotno, ono je skupi. Dakle, da raširim ja za jedan stepen, verovatno ću za koju godinu širiti i za dva stepena, to ide sa godinama, prema tome da li vam treba ili vam ne treba, odlučite sami. I sad tu želim nešto da nacrtam. Šta treba da crtam? Ja nisam ovde čak ni aktivirao onaj fajl sa zajednički emiter pojačavačem. Ajde da uzmemo da nacrtamo nešto jednostavno. Jedan otpornik, kondenzator, ovo je sad improvizacija, i jedan naponski izvor. Ok, ajde da počnemo. Dakle, prvo potrebni su mi simboli. Kad kliknem na ovu belu knjigu, koja ne mora nužno da se nalazi ovde, zavisi od vaše rezolucije kako će da vam, i ekrana, kako će da vam složi sve ove ikonice koje ima. Dakle, odaberemo recimo prvo otpornik. Uzmete i pozicionirate otpornik. Ovaj grid vam pomaže da lepo pozicionirate komponente. Naravno, tu postoji milion opcija, ali ako ću ja ulaziti u svaku opciju, onda će samo X-Circuit trajati ceo predmet. Dakle, to morate da se snađete i da proučavate kako vam šta treba. Vrlo verovatno neće vam, dobar broj opcija vam neće biti ni potreba.
Ok, sljedeća stvar je da uzmemo kondenzator. Dakle, kondenzator, evo sad recimo 4 velike kockice, dalje ću da ucrnam, ne, neću 4, nego hoću 6. E, vidite šta sam sad uradio. Sad sam se predomislio, hoću da pomerim kondenzator. Kako ga pomeram? Pomeram ga tako što koristim ove zvezdice, dakle jednu i drugu svetliju. To znači da dotaknem komponentu, pomerim komponentu i to je to. Ako bih radio ovo, dakle sa dve zvezdice, to je kopiranje. Dakle, sad imam puno kondenzatora. Toliko mi kondenzatora ne treba. Desni klik miša mi dropne komponentu odbacije. Hoću da obrišem. Uzmem makaze, cak, cak, cak i sečeno. To je to. Vraćamo se ponovo na belu knjigu. Na beloj knjizi, šta mi treba još? Potreban mi je izvor. Voltage source, neka bude ovakav source. I neka opet bude simetrično. Dakle, 2, 4, 1, 2, 6. E, mislim da sam postavio simetrično. Sljedeći korak, više volim da se nalazim u ovom pomeranju nego u makazama, jer makaze mi greško mi seku nešto što ne treba. Sljedeći korak je da dodam jedno uzemljenje. Ne, neću jedno, uzeću tri uzemljenja. Ali zašto bih uzimao tri puta? Gde je prvo uzemljenje? Ovde negde se nalazi. Ovde se, evo ga. To je ono što sam rekao, veličina slova i uzrast. Dakle, i sad uzmem i skopiram ga. Evo ga još jedno, evo ga još jedno. Ok. Šta će mi biti potrebno? Biće mi potreban još jedan dot. Šta je taj dot? To je tačkica za povezivanje. Dot je tačkica za povezivanje. Evo ovde, ne, stavit ću gore. Lepše će da izgleda. Evo ovako. Sljedeći korak je da povežem to. Za povezivanje se koristi connection tool. Ovo je connection tool. Taj connection tool izaberete, kliknete ovde i podešavate gde će da bude kraj ove linije. E sad vidite, kraj linije, levi klik miša kaže nastavak linije. Dakle, tu je prelom, dakle, tu sam zakačio tačku i sad dođem do ovde. Ovde hoću da završim liniju. Linija se završava sa wheel button, odnosno sa srednjim dugmetom miša. Klik, gotovo. Druga linija, klik, gotovo. E, ovo je za ljude koji su prelazili next circuit, a ja sam bio taj, bilo problem nekada. Dakle, ne možete se naviknete na taj wheel button. Međutim, to se naviknete u nekoliko poteza. Ono što me raduje, to je što vaša generacija je jako lepo... Aha, vidite šta je. Rekoh li vam da ne volim da koristim, da ostanem u makazama? Da sam ostao u makazama, bio bi problem. Sad sam ovo pomerio. Evo ga, vratimo ga nazad. Hop, poravnato. I šta sam ono počeo da pričam? Dakle, vaše generacije nove dosta dobro se snalaze sa wheel buttonom i svojim crtanjem. I sad šta ću da uradim? Ja ću da savenem ovo. Dakle, prvo, ali šta ću da zapišem? Kaže format page output. Neka se zove slika povlaka 1. Neka se tako zove. To apply-nem i kažem write file. Ok. Šta se desilo s ovim? Aha, evo ga slika 1. Double kliknem na sliku 1. Hop, evo je slika 1. To je slika 1.ps. Ta slika 1.ps relativno pristojno izgleda. To vam je vektorska grafika. Iako ne izgleda na prvi pogled, međutim vidite da uvećanje od 1538.9% još uvek imate oštru liniju. Dakle, to je prednost vektorske grafike, to je ono što sam vam pričao na početku. To je to. Šta vam ovde fali? Fali vam lettering. Tamo je lepo da napišete ruku. E, kako ćemo da uradimo lettering? Lettering neka bude prvi slučaj... Razmislim, ne, neću. Ne, to bi ipak bio previše veliki bezobrazlog da sada to sejvujem na još nešto, ne, da vam ne komplikujem stvari. Ajde da uradimo prvo lettering, nisam ovo hteo, nego sam hteo da uđemo u X-Circuit. Evo ga X-Circuit. Dakle, evo ga X-Circuit, uradimo lettering. Lettering, evo ga ovde tekst. I sad kaže ovako, tekst, kaže ovako, font koji ću da bude, Helvetica je standard, koji jeste standard, tu default, ali nešto ne dopada mi se, obično se lettering za dokumente radi u Times Roman, nešto nalik na to, nekakvom serif fontu, ovaj Helvetica je sans serif. Ne znam uopšte zašto su uzeli taj font, ali not much I can do. Dakle, tekst, šta kaže font? Font vam je sada defaultni na Times Roman. To smo završili. Možete da dodajete nove fontove, da se igrate sa tim, ali vidjet ćete kasnije, nije vam sve to baš ni potrebno mnogo. I sad, hoćete da se ovo zove kondenzator. Onda kažete kondenzator. Sam što pogledajte, ovaj kondenzator se zove C, ali u plain fontu, a vi hoćete da bude u italic fontu. Ne, ajde ovako. Ajde ovako, da udaradimo samo, da izudaramo prvo slovo. C, neka ovde bude R, i neka ovde bude nekakav V. Ok, to je to. Kako ih pomerate? Pa pomerate kao bilo šta, editujete, uzmete i pomerite. Onda to je lepo da budu poravnati u istu liniju. Ista linija je od ove centralne linije jednu na dole i recimo ovako. Ok, file, write nam ja to all, write, gotovo. Ajde vidimo kako izgleda sličica. Sličica, double click. Ajmo sličice.
Evo ga, dakle imate V, R i C. Bolje nego što je bilo, ali još uvijek nije dobro. Neka ostane ovo ovako aktivno, neću da sad to gasim. Prva stvar koja je, ne dopada mi se lettering. Zašto? Zato što variable that can take value je u LaTeX-u i standardno u italic fontu. Što uradite onda? Vidite ovo ovdje. To je ikonica koju vam pokreće editor. Evo ga editor, sad ja popravljam nešto. Time možete da editujete šta god hoćete. Dakle, možete da editujete i linije. Dakle, evo ovako, ovu liniju možete da editujete na taj način. Naravno, ne treba mi da editujem tu liniju. Hop, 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 hop. Sad čekajte da vratim na početak. Evo ga. I centralnim dugmetom izađem iz toga. Hoću da editujem tekst. Evo, uđem u tekst. Dođem ispred. To je ono što sam vam spomenuo kao mučenje. Dođem ispred. I kaže ovako, tekst. I onda kaže style. I hoću da style bude italic. I, ups, on mi nije uradio italic ovdje. Čekajte, čekajte, čekajte. Kad uradim C, ups, evo ga, sad je uradio italic. Dakle, nije update-ovo odmah šta treba. Evo ga. E, dobro. Sad hoću da ovdje stavim dole indeks i taj indeks neka bude C1, na primjer. Tekst. I onda kažem opet style. I onda kaže style subscript. I onda stavim 1. Au, ne dopada mi se. Šta mi se ne dopada? Pa pogledajte, 1 bi trebalo da bude u plain fontu. Onda dođem ispred te jedinice, pa kažem tekst, style, pa nije italic, nego je normal. E, dobro, sad smo i upravo. Evo ga, C1. Super, kako to izgleda? Da ga zapišemo sada, dok još može. Write all. Ok, write now. Dobro, da vidimo kako to izgleda. Evo ga, C1. Sad već pristojnije izgleda taj C1. Ok. Onda, šta ćemo da uradimo? Ajde sada još samo za probu da uradim R1 i V1 i tu ćemo otprilike da stanemo. Dakle, ajde se vratim na moj X-Circuit. Dakle, opet idem u Edit. Evo ga ovdje Edit. I onda ću da sad ovdje uzmem i da stavim tekst i kažem Style Italic. Ups, on opet je napravio problem. Evo sad, ovo mi je očigledno bug. Dakle, nije ga automatski update-o. Ja uzmem, pustim jedan blanko, onda on update-uje ceo tekst, ceo taj tekst frame, tekst box, i onda to bude italic. Dobro. Onda ću ovdje, iza, da se spustim, da kažem tekst, subscript. Tekst, čekajte, polako, style, subscript. Mnogo su sitna ova slova, ništa ne valjaju. Subscript ili je mali monitor. I u subscriptu će da bude opet 1. Ne, ovo je superscript. Dakle, kao što sam rekao, mala su slova. Tekst hoću da bude u subscriptu. Dakle, style nije superscript, nego subscript. I onda stavim 1. Šta je ovo? Aha. Ovo je slučajno ispalo dobro. Bio je tekst, to ću vam objasnim posle, bio je tekst superscript, pa pošto ja nisam izašao iz tog superscripta, ja sam dodao na superscript subscript, pa je zato ispala ona super mala jedinica. E sad više nema ništa. Kako to vidim? Zato što sa strelicom kad se šetam, nemam nikakve skrivene karaktere. Ti skriveni karakteri vam kažu od sada pa nadalje je superscript. To ću vam pokažem malo kasnije. Kaže ovako, tekst, pa će sada da kaže sljedeću stvar, neka ovo bude RA za promjenu, style, i ajde da ga vratimo na subscript. Dakle, subscript, dobro. I sad bi ovdje, kada napišem 1, ili neću 1, hoću da bude A. Ne, neka bude 1. I hoću da se vratim da to bude u plain fontu. Šta ću da uradim? Vratim se ispred i kažem tekst, i onda kažem style, i style neću bude italic, nego normal. Evo ga, normal style, to je to. A sad pretpostavite da sam se predomislio i da neću da se taj otpornik zove R1, nego hoću da se taj otpornik zove RA. Da bi se on zvao RA, sad ponovo editujem, idem jedan znak. E sad pogledajte, sad ću da ponovo pritisnem, to vi ne možete da vidite zato što gledate sliku, jednom pritisnem strelicu i desilo se ništa. Drugi put kad pritisnem strelicu, ajmo drugi put strelica, evo je drugi put strelica, onda se vidjelo da je font plain. Čekajte ovako, koliko tu ima prelazaka? 1, 2... pritiskam pogrešnu strelicu. 1, 2, 3, 4. E sad, šta je koji? 1. Onda, ako bih obrisao jedan karakter, taj kaže idi u superscript, u subscript. Onda, 1 kaže promeni u plain font. I onda još jednom ja se vratim nazad. I sad uzmem to i stavim A. Ali hoću da mi to A ne bude u plain fontu, nego hoću da bude u italic fontu. Dakle, ja se vratim ovdje i obrišim jedan od tih nevidljivih karaktera. I onda mi A budu italic fontu. Šta kažete? Pravo uživanje. Dakle, nije neki naročiti problem za bilo kog programera koji kapira da su to simboli, da je to niska simbola koja se interpretira ovdje. I da ima simbola koji su nevidljivi, ali vidite posljedice prisustva tih simbola. Odjednom vam se promeni style
iz normal u iz plain u italic, ili odjednom se pojavi subscript, ili odjednom se pojavi superscript. Dakle, zahteva malo imaginacije jer je u pitanju niska znaka. Dakle, to je to. I hoćemo ovaj V da sredimo. Evo ga, dođemo ovde, kažem options. Šta je options? Neću options, nego ću tekst. Kažem style, da je italic, dobro. I sad on naravno nije uradio ništa. Kad pritisnem jedno blanko i obrišem, to je u italic fontu V. I hoću da taj V bude V in. Dakle, tekst, onda kažem style, subscript, dobro. I onda kažem in, V in. To je V in. Klik, dobro. To je to. Ovo V in mi se baš ne dopada gde je pozicionirano. Sad ću sve to da uzmem da pomerim. Evo ga. To je to. Kažem file, write all i uradim write. Ups, gotovo. Super, to smo završili. Kako izgleda file? Da pogledamo. Evo ga. Pogledajte, vinrac1. Ovo je već nešto pristojno. Dakle, ovo je jedna pristojna šema. E sad ja ću ko ono desetariju jna da kažem, znate, ono, vojnici se bune, kaže ovde ne može da se kopa, onda vam dođe desetar pa iskopa jedan kubni santimetar i kaže vidiš da može. E tako ja kažem, evo sad sam vam pokazao kako se crtaju šeme, a vi uzmite pa nacrtajte onu šemetinu zajedničkog emitera sa koliko? 3 kondenzatora, 1, 2, 3, 4 otpornika, jednim tranzistorom i koje čim drugim i uvežbajte se na taj način. Dakle, ništa drugo, samo korišćenje ove tehnologije. Ovu šemu smo završili, ovu šemu smo završili. Šta je ono što vi imate? Ne postoji source file. Ovo je vaš source file, ovo je vaš output file. Dakle, ako vi hoćete ponovo to da otvorite, vi ste ovde, kažete xcircuit, i kako se beše zvao file? File se zvao... Kako se zvao? ls. Slika 1. Dakle, xcircuit, jedna strelica još na gore, pa kažem sl, slika 1, vidite tab, autocompletion, šta vam radi, hop, i sad se nadam da će učitati tu sliku, evo, učitana slika. I sad možete da nastavite da editujete, da dodajete tranzistore i šta god hoćete. Dakle, prva faza mučenja, to je crtanje xcircuita sa ovim letteringom, sačuvaj me Bože, je gotova. Druga faza kaže nešto drugo. A za tu drugu fazu ja ću da uradim još jedan trik. A taj trik je ja ću da prvo ovo prepolovim. Onda ću da otvorim još jedan prozor. Hop. Onda ću ovde da kažem pvd. A onda ću ovde da kažem cd, pa ću ovo da okrećem. Pa to što sam okrećio ću da prebacim ovde. Bam! Dakle, ja sad imam dva potpuno ista prozora. Dakle, ovde uradim jedan Ctrl-L, ovde uradim jedan Ctrl-L. Dakle, to je sve isto. Dakle, nalazim se u istom direktorijumu. U tom direktorijumu hoću da imam genfig.teh i gmfc.sh. Ne mora tako, ali ovo je način koji ja koristim već 10 godina. Dakle, ovo je direktno vrlo naučna tehnologija koju sam ja razvio, naravno trivialija maksimalna. Dakle, ovaj gmfc će da vam napravi pdf file. E da, nisam rekao za sliku 1.ps, ovako. Hoćete sliku 1.ps da pretvorite u sliku 1.pdf, samo kratko. eps tu pdf slik slika 1, bam. I u tom slučaju ćete da dobijete ono što treba, slika 1.pdf. Postoji drugi program za konverziju, kao ps to pdf, međutim u tom slučaju nećete da dobijete lepo kropovanje, neće lepo da izgleda slika. To vam ne pokazujem sada primere, nema značaja, pokazao sam vam kako se radi kako treba, nemamo baš vremena da vam pokazujem svaki loš primer, istoriju loših ideja, što ponekad nije loše prikazati. E dobro, to nisam sad zaboravio, to je setio sam se naknadno, i da otvorimo drugi prostor. Druga stvar koja mi je potrebna, kad uradim ls ovde, kaže ovako, ls-1, bitno mi je da u tom direktorijumu imam genfig.teh i gmfc.sh. Ok, Ctrl-L nam je ovo i kažem xcircuit. I taj xcircuit će da bude lettering. E sad, još jedna stvar. Ako koristite ovaj moj način kako to radim, taj template, onda vam se raw file završava sa dash raw. Dakle, ovo mora da bude na kraju file name-a. Naravno, posle toga je .ps što se podrazumeva. Ups. Evo ga. E, to smo završili. Dobro, kad smo to završili, šta ćemo sada da uradimo? Sljedeći korak je ono što ne treba da zaboravite. To se inače često desi da zaborave ljudi na početku, na primjer ja, a to je da prebacite tekst u LaTeX mod. To mi je izuzetno važno i sad ćemo da vidimo šta se događa dalje. Hoću da nacrtam istu onu šemu malu koja je bila primer i kako ću da uradim, pa naravno na isti način. Ajde da počnem od kondenzatora. O da, kako da ne, ja treba da vidim ovaj kondenzator. Moram prvo malo da povećam šemu. Evo ga, to je povećeno.
Pa onda koliko je bilo? Na šest je bio udaljen otpornik. Dakle, dva, četiri, šest. Ovo je dosta bitno da lepo izgleda. Mislim, ako imate ružno nacrtanu šemu, malo ljudima muke što moraju da gledaju vašu šemu, nego još i ružno nacrtana, to ostavlja neuredan i loš utisak, a nije teško nacrtati da lepo izgleda. Onda potrebna su nam uzemljenja. Uzemljenje, gde opet kad teško nalazim, uvijek mi se nalazi u nekom dead angle-u, onda iskopiram to uzemljenje, copy, to je to. E sad kad smo to završili, sad ću da uzmem i da izađem iz toga, da dodam još jedan joint ovde. Evo ga ovde, dakle sad je to povezano i sad ožičimo klik, još jedan klik, ops. Da li sam nešto pogrešio u veličini ovde, nešto preklopio, nisam, vidite da je tačna dimenzija, dakle to je u redu. Ne, dobro. Dakle, šema je nacrtana, kao što vidite, to vam je manje od minuta, čas posla to uradite. E sad ide lettering. Sad, za ljude koji znaju LaTeX, to je najjednostavnije rješenje. Kažem ovako, aha, hoću ovde dolar, hoću da bude equation style, hoću da bude R sa indeksom 1. Kao što vidite, ovde vam to piše u LaTeX kodingu. Dakle, nije nešto što je what you see is what you get, nego je what you see is what you mean. Međutim, onaj prethodni način, what you see is what you get, je isto imao skrivene karaktere, samo ih niste videli. Pa vi treba sad da ih lovite, da pretpostavite kakva je to niska znaka koja proizvodi takav efekat, da biste znali da editujete. Da brišete nevidljive karaktere. Ovde nema toga. Ovde vidite sve, editujete sve, i to je ono što želite da ispadne na kraju. Kakav je bio C? C je bio CA. Dobro. E sad, kako ja to obično radim? Dakle, gde smo? Ovde smo. Ovde, samo stavim $C underscore A, tako bi, mislim, sa malim je. I onda stavim V in. V underscore in. Tako. I ovo su vam jednačinice, text, style, koje su u LaTeX modu. Onda uzmem pa ih rasporedim gde treba. Dakle, CA neka ide ovde, da budu na ovu sa RA, a V in, eko njega će biti muke da ga pogodimo gde treba da bude, i to je to. I sad, hoću recimo još da dodam lettering da se ovo zove gore V1, dakle, dolar. V underscore 1, dolar, to smo završili, i sad je to labelirano, hop, evo recimo hoću ovdje label da stoji, i to je to. I sad kažem file, i kažem write all. Ups, write. E, ajde vidimo gdje se nalazim, šta imamo u direktoriju. U direktorijima sad imate LaTeX lettering raw.postscript. Kad njega double kliknete, ja ga double kliknuh, jel vidite nešto? Nigde letteringa nema. Dakle, to je slika, to mi je postscript koji nema lettering u sebi. On je, do duše, malo kropovo drugačije. Vidite da ovde ima prostor za vein, ovde ima prostor da se napiše R1, valjda, i ovde prostor da se napiše V1. I to je predviđeno, to je automatski napravljeno. I postoji LaTeX lettering raw.teh, kad njega double kliknete, vidite jedan jako pregledan tekst, naravno nepregledan je maksimalno, gde vam se nalazi R1, CA, VIN i V1, dakle vaši stringovi koje ste zapisali, i piše gde se ti tekst boksovi nalaze u okviru vašeg fajla, vaše slike. Ubijem ja to. I sljedeći korak je, treba da uzmem i od toga da napravim PDF. Kako ću ja da napravim taj PDF? Imam skript za to. Dakle, ja sam mogao, sad to sam ranije pričao korak po korak, međutim malo kasnimo sada i treba mi časova, pa neću da vam pričam korak po korak. Ako želite korak po korak, kucajte komande iz shell skripta, jednu po jednu. Evo ga to. I sad šta ću da uradim? Ovde ostaje mi dalje u xcircuitu, ne diram ga. A ovde ću da samo kažem shgmfc i kako se zove file LaTeX lettering. LaTeX lettering i nema ništa dash row. Ako kucate dash row, možete da pokvarite stvari. Samo LaTeX lettering. On je radio nešto svoje, gotovo. Da vidimo što imamo u našem direktorijumu. U našem direktorijumu, ajde da ih složim po modifiedu. I po modifiedu poslednji je LaTeX lettering. Double click. Već 12, 13, 28. Topo. Ili cute. Šta želim sada da uradim? Ovaj V1 mi je previsoko, ovaj V-in mi je predaleko. Vratim se u xcircuit. Ovaj šibnem za jedno mesto desno. Ovaj spustim za jedno mesto dola. I probam da vidim kako izgleda. File, write all. Write. Vratim se ponovo u prozor gde
prevodim, prevedeno, vratim se ponovo i evo ga, Vane je na pravo mesto, možda bi ovaj V1 mogao da pomerim još malo levo. Da pomerim V1 malo levo, vratim se ovde, dakle, zato sam vam otvorio dva terminala, zato što mogu da se šetam iz jednog u drugi lako i mogu lako da editujem file, write all, write, to je to, prevedem ponovo, hop. Ok, to je to. Dakle, da vidimo kako izgleda, kakav nam je output. Evo ga, V1 je tamo gde sam hteo da bude, e sad bi neko rekao, možda bi lepše bilo da je to V1 ipak podignuto za jednu stepenicu gore i to možete da radite. E, ajde da uradimo i to. Ali ću osim toga da uradim još nešto. Dakle, često mi se desi da ja to nešto spustim, pa onda posle zaključim da je lepše bilo ranije, pa uzmete pa vratite. Ima još jedna stvar, a to su hollow booksne, kako oni izgledaju. Ovo je recimo nešto što je buksna, dakle priključnica, lepo izgleda, ali tako. E sad vi imate potrebu da nacrtate da to prolazi žica kroz to. Žica kroz to, da uzmete da je dovedete ovako, ona će da prođe bukvalno kroz to. Ne želite to. Ako želite, recimo, ajde da iskopiram ovu buksnu još nekoliko puta, ovako, pa onda da iskopiram koliko, kako ide na dijagonalu, ovako, i da ovdje iskopiram još jednu pomoć. Ako želite da priđete što možete bliže toj buksni, ali da je ne probušite, da ne prođete kroz nju, evo ga ovako, klik, ali imate razmak. Sad se postavlja pitanje, ali mogu ja kako da dođem direktno do nje? Može, vrlo lako. Kako? Gde mi je rotate? Evo ga rotate. Uzmete ovu pomoćnu, pa je rotirate. Još malo i još jedno. Klik, to je to. Onda uzmete tu i preklopite. I to je bilo često na ispitima. I šta sad imate? Pa sad imate prolaznu buksnu. Dakle, to je to, file. Naravno, ono može da bude i sa čovjekom. Dalje, znate već kako idu kombinacije, nije neka naročita mudrost. Write all. Write all name. Write. Ok. Šta kaže vreme? Vreme, tamo imam jedno 15 minuta, 25. Pa dobro, nije loše, nisam vam probio previše termina. Dakle, to je to. E sad, šta je sledeći korak? Ja sam to zapisao, nadam se, jer sam provjeravao vreme. Vratim se u prozor za prevođenje. Bam, prevedem. Evo ga, prevedeno. Hajde da vidimo kako izgleda file. V1 podignuto stvarno izgleda bolje, mora se priznati. Vane, evo je šema LaTeX lettering. Ovo je nivo kvaliteta šeme koju ja od vas očekujem. Ja mislim da to meni super prolazi u radovima, knjigama i gde god hoćete. Dakle, ljudi su zadovoljni tim kvalitetom šeme. I slovi X-Circuit da je mučenje raditi sa njim, što je tačno, i da je kvalitetan output, što je zaista tačno, ali nije koliko do X-Circuita, koliko je do konkurencije koja je užasna. Dakle, evo je buksna sa priključkom. Jedan način crtenja. Evo je buksna sa želim da se uštekam, ne može, i mala, sa ovim malim razmakom, i evo kako izgleda prolazna. Dakle, to su načini crtanja, dakle, samo sam hteo da vam pokažem da postoje fore kako kombinujete dva simbola da biste dobili ono što hoćete. Naravno, vi možete da crtate i druge stvari, razne kružiće, elipse i koje šta drugo. Šta vam to omogućava? Pa omogućavaju vam ovi raznorazni crtači. Naprimer, hop, evo ga jedan kružić, evo ga, to je to. Onda imate različite strelice. Sad, kako hoćete da vam izgleda lepo strelica? Recimo, možete da uzmete i da stavite strelicu. Imate ove strelice koje su crtane, ja njih obično ne koristim, više volim da koristim ovu. Pa onda ta crtana strelica može da se rotira za, recimo, 45 stepeni. 15 stepeni je jedan klik. 1, 2, 3. To je 45 stepeni. Pa onda uzmem i pomerim tu strelicu. Ups. Baš mi je velik ovaj, velik mi je ovaj krug. Sad ću krug malo da smanjim. Kako ćete da smanjite krug sa editom? Klik, edit, hop, hop, evo ga, smanjen krug. Pa onda uzmete i vratite strelicu, pozicionirate gde vam odgovara. Naprimer, ovde, evo ga, i, ne, popet ću još jedan broj gore. I sad možete da uzmete i da stavite žicu. Ova ne može baš lepo da priđe, mogli bismo da izeditujemo ovaj krug, poslije ću vam pokažem kako se to radi, evo ovde, i ovo liči na nekakav instrument. Dakle, uzmem file, write all, write, uzmem, prevedem, hop, prevođenje, i dodatak na šemi, kako izgleda, evo ga dodatak na šemi, kaže, o, pa ovo je ružno, postoji razmak. Šta ću da uradim da ubijem taj razmak? Pa ništa, uradit ću edit. Kako ću da uradim edit? Gde mi je X-Circuit, evo ga. Edit, gde mi je edit tool, evo ga edit tool, hop,
Što se... uobičajeno, uhvatili ste pogrešan objekat. Evo ga. Klik. Evo ga. E sad možete to naravno da doterujete dalje. Fajl uzmete, sad je strelica mala, sad bi trebalo malo smanjiti krug i tako dalje i tako dalje. Mislim, tu možete da kombinujete i komplikujete koliko god hoćete. Right all. Dakle, kad god dođe do estetike, to vam je totalna katastrofa, nikad se ne završava, nikad niste 100% zadovoljni, uvek to može nešto lepše, bolje i tako dalje. Ovde je bila poenta u tome da vam pokažem kako možete da nišanite, da napenalite ovu kružnicu na žicu. Ne dopada vam se to, šta ćete uraditi, pa ništa, vratit ćete se nazad, pa ćete tako da radite do preko sutra. Dakle, uzmete ovo, pa se spustite ovde, pa se onda popnete ovde, pa onda izeditujete kružnicu, sad će bude mali krug. Pa ćete onda da izađete iz grida, odnosno da smanjite grid, što isto možete da uradite. I tako dalje, i tako dalje, ali ovaj predmet mora nekada da se završi. Dakle, evo, ovako nešto, to će opet sada da izgleda smešno, right all, right, onda uzmete pa prevedete ponovo, hop, prevođenje ponovo, bam, gotovo. Kako izgleda PDF, evo ga, sad bi naravno dalje mogli da editujete i da nikad kraja nema. Dakle, neka crtanja, poput ovakvih crtanja, su moguća, možete da menjate veličinu grida, možete različite stvari da radite sa tim, dakle, nije neki naročit problem. Neću više da insistiram na ovom programu, zato što je njega dosta teško opisati. Jer tu je, klikni ovde, pomeri onde, mnogo je lakše da se to pokaže čoveku, kako to ide, i kako se komponente rotiraju, flipuju, i to od slučaja do slučaja treba da se snađete. Iskustvo kaže da možete, jako, da studenti jako lepo i brzo ovo uče. Dakle, imate ove bezijerove krive koje možete da pravite na ovaj način. I evo ga, klik, to je to, i naravno kada biste to rajtnuli, file, write all, write, mislim, ako ja krenem ovako da pravim digresije, to se nikad neće završiti, i stalno ćete videti različite izražene mogućnosti ovog programa, dakle, da crtate ovakve krive. Dakle, na vama je dalje. Studenti novi, dakle, nove generacije, imaju muke sa komandnom linijom, sa ovim programom nemaju muke. Ja sam sa grafičkim programima imao muke, a sa komandnom linijom nisam imao muke. To je posljedica prethodnog obrazovanja i vremena u kome ste živeli. Ali sad šta je tu? Ja mislim da je to to. Mislim da imate dovoljno znanja iz X-Circuita da napravite sliku koju možete da importujete u vaš tekst. I sad je vreme za pauzu i snimamo novo predavanje posle. Ok? Klik, stop.